Kao što vidite moji, dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft preživljavanja sa Tinexom. Tako da imam jedan izazov za vas, a to je da u roku od 5 sekundi zašnitate like, subscribe i sve notifikacije. Idemo sad, znači 5, 4, 3, 2, 1. Ko je uspio nek napiše hashtag jesam, hashtag Marko KC i svima vama ću ostaviti srce na komentaru. Hrče, mišu, mali, znači, dir se budala jedna, znači, pa, šta tu spavaš ko zimski san da spavaš, čovječe, šta ti je, jesi dobar ti, ne? To je, jesi se naspavao miša ti maloga? Pa čovječe, ko da smo radili tjednima ko da smo radili, tako si spavao. Kad tebe vidim tako obučeno, dođem da sam bacim se sa zbakona dolna. To sam ne, pa dobro, malo izgledam, malo sam ko devil, pa ja izgledam ko mali neki nerd, ali nema veze. Još jedno me lupi, mrš džubre jedno, nemoj me. Ti mene već udari, nemoj da te moram sa ovako prbaseno preko sve. Ovako, jesi zavrtila budala. Slušaj Tine, jao, ne sam vam pokazat. Diteri voj, skoro sam skočio i pokazao vam nešto što ne smijem pokazati. Ali uglavnom to ćete vidjeti kod Tinexove epizodu. Diteri moji, dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft preživljavanja sa Tinexom. Nemojte zaboraviti da svaki dan u 9 sati izlazi kod mene Minecraft preživljavanje, a u 10:00 kod Tinexa. Tako da prvi link u opisu vam se nalazi Tinexov kanal. Također nalazi vam se još jedan link, a to je našeg drugog kanala gdje ćemo streamat svašta nešto. Biće i Minecrafta, bit će svega. Budete vidjeli, uglavnom zašnitite tamo subscribe. Tine, dej izađi van, nemoj budalo, nemoj me nervirati, uglavnom, današnji zadatak šnitri, a šta je? Imaš ti još jedan zadatak. Jeste, ali imaš ti tablu? Pa jel imaš? Nemam. Pa ajde napravi, pa ja moram se raditi. Ali kad se moraš ovako, da ideš ovako? Ja, ne smijem vam pokazat. Ja ću navigirat. Dobre, ja sam mislio da sam pokazao nešto polako. Aj čekaj, dobre, idem, dobre, motam, dobre. Još nazad, e, a čekaj, dolje nema ništa. Još, dobro, dobro, evo, tu sam, dobre. Još malo, a daj, šta još malo? Pa tako, još malo. A bura, ste u vodu, e budala. Jesi ti budala, vojke mi? Uglavnom ti tri boji. Da, sad ću vam pokazati šta smo ja i ti napravili. Napravili smo jednu zgradu, točnije kuću. Ja se mogu okrenuti, mogu, dobro, ne vidi se, ne znam kore vrata. Onako, maš, ja. Uglavnom, napravili smo jednu zgradu koju smo rekli, točnije kuću, da ćemo napraviti za sve vas koji nas zapratite na Instagramu gdje stavljamo vaše imena. Tu ćemo stavljati ovu kuću. Naravno, ako bude puno, popunit ćemo i ovaj dio, ali ti nije htio, rekao je kao, nemoj kad si da to ljepše izgleda, ja rekao, Tine, nemoj da pričaš, trebamo ispunit cijeli zid, bit će puno followera, ali znaš, pa to treba ispunit. Ali on nije slušao, znaš, a dobro, nema veze, zato vi pišite njemu na video. A sad moramo dole izda, dole popunimo se, dole, da ovako moraš izlazbola, nemoj. Ovako ću ja izać, evo, dobro, gledam u pod gledam, šuti. Dobro dok nije luster, e dobro. E ima ovdje, ja sam već bio donio, dobro. Au, dobro, uglavnom štitri moji. Joo, dobro, to ćemo tu ostaviti. E sad ćemo pozdraviti trojicu koja su zapratila Tinexa i mene na Instagramu. A to će biti, znači ovaj, pa Tine, ja ću ovdje postaviti, tu. Dobro, može. Ovo su troje osoba koje su zapratili Tinexa i mene. Tole 441, Nedim Coko 05, Hanan Husović, znači veliki pozdrav sve vas, legende moje, i hvala vam puno od srca na followu. Znači, kraljevi ste, legende se, nema jačih od vas, šnitri moji. Uglavnom, Tinex, danas imamo puno toga za radit, nije to još to što smo napravili. Znači, treba tu farmu izgradit, treba to sve izgradit, razumiješ? Trebamo mi napraviti jedan grad, jedan veliki, a, reci, šta je? Ljubav me gojit. A, nemoj, ne budala jedna, znači, nemoj me nervirat, znači, glavu ću ti otkinut. Uglavnom, ovako izgleda zgrada izvana. Ovaj Tinex radi u livestreamu kod sebe na kanalu. Pokazat ću vam ovo tu isto vidite nešto, to je neka farmica, ali to ću vam pokazat. Također, Tine, slušaj, dođi vamo, Međete jedan, dođi vamo. Slušaj, znaš šta smo pričali, ovo tu, sve treba srušit. Znači, ove životinje tu ćemo trebat premijestit negdje drugdje.
Kuđiš. Pa šta misliš da vrate samo iza vambu prvacimo, da ne bude bar unutar kuće, pošto sve je odvojeno sad od kuće. A ja, ali... Skonča ovo drveće vamo i... Ja, tu, da ih prebaciš. Može, može, pa ajde, aj ti, ja ne znam ni šta to drveće stoji, tu niko nikad nije ni uzima ništa, a ti si govorio... A, treba nam farma, treba nam farma. Treba, a ne znaš ti šta se tu dešavalo. A ja, pa ne znam, to je problem. Uglavnom, zašto nije bilo Minecraft epizoda, to je zato što smo gradili konstantno. Sve te materijale trebamo sakupit, bilo je dosta, znate, pa teško. Zašto ne koristimo creative, nego igramo full survival. Uglavnom, ovdje smo podigli jednu etažu farme. Ja sam napravio ovaj tu vodopad. A neki, nemam pojma, kao lift za vodu. Točnije sa vodom kojom se penjemo. Zato što ono je bilo, nije bilo ružno, nego je bilo, nije bilo baš nešto dobro. Vidite ovo. Znači, vidite kakav profesionalizam. Znači, nema se zanci. Ovdje možemo krumpir sakupljat. E, ovdje je etaža. Točnije imamo 4 etaže na kraju. Ovdje je sugarcane farma. I ovdje gore, ja mislim... Bi trebala biti mrkvica, tako je, mrkva, ali mi ćemo sad to sakupit pa ćemo sve to ponovo posadit. Ne sam vam pokazat šta se tam nalazi, Tin će me ubit ako to vidite. To možete vidjeti kod Tinexa u epizodi šta je to Tin sagradio, vidi mrkva. Nemoj da pjevaš, je! Gori borovina, gori dušo da šala dovina. Tine! Pa šta to radiš, među dedan, zašto si zapalio to? Pa da očistim ovo, burac. A treba će nam taj wood! Joj, treba će nam to drvo! Joj, što mi nisi rekao? Što mi nisi rekao? A šta ti meni, šta ti mene nerviraš, zašto to napravio? A znao si, a čekaj, ali ti nisi rekao bio u nekoj od početnih epizoda da je to da to gradiš radi ovoga, jer će nam trebati puno wooda. I sad na kraj zapališ to. Ali razumiješ ti da sam ja to već jednom bio 2-3-4 puta pokupio, ali sam ja tio nešto drugo od tu mislio. Što ti to ne smiješ da znaš? Uuu, jesam pogazio ovo, ne smijem gazit. Dobre, nema veze, ajde. Gaz mala, gaz. Dobro, idemo dolje na sugarcane. Pa kad riješimo ovu farmu, pokazat ću vam što sam tamo napravio onu drugu farmu. Imamo danas zadatak, moramo na portal, nether portal, moramo promijeniti mu mjesto. Zato što ne valja ovo tu gdje smo... Gdje je trenutno u dvorištu, ono baš je jako lošem stanju. Portal, zato što... Opa, tu ne, dobro. Tine, kak ide? Jesi ti riješio to? Ma evo ide, vidi ga. Jao što voda curi. Eba, nemoj mi se smijeti. Dobro. Okej. Krumpirić, to je to. Napravit ćemo zlatne krumpire, jel se mogu napraviti zlatni, Tine? Ne mogu, brate, pa ne mogu. Pa kako ne možeš mrku možeš napraviti zlatnu? A može mrkva, brate, može mrkva i jabuka. Čekaj, išće koliko krumpira. Okej, ovo ćemo tu isto. Znači, imamo, znači, tonu hrane sad imamo. Sad je krenulo, sve nam je krenulo super. Top. Okej, imamo dolje. Okej, dolje idemo na ove ljubenice. Ovdje ćemo ljubenice posaditi dolje, ali nema veze, sad nek bude tako kako je. Uglavnom, štitri moji, pišite nam dolje u komentaru koje farme biste voljeli vidjeti da napravimo. Ja i Tinix, ne znam, neke automatske farme. A za sad, ja sam napravio jednu koju ću vam pokazat. Čekaj da se pojede malo mrkve. Ajde, de. O, to legendo. Uglavnom, štitri moji, ovo je automatska farma za wheat, mrkvu i za krumpir. Znači, za to troje nam je to automatska farma, ali nije gotova. Tako da znate, dajte ovo. Ali vidite da meni ne radi jedan ovaj dispenser, mi ne radi. Tako da moram njega fiksat. Ne znam šta se desilo. Pokazat ću vam dolje kako to izgleda, inače ovo se radi po tutorialu jer ja ne znam ovo raditi realno. KC, alo, alo. Ma lako s tebi zezat, aj ti dođe na sunce, zašto tamo, ajmo mi spavat. Čekaj, evo sam... Ma doće nam zombijetne ovdje, ba neće nam davat sekunde mi. Ma doće tebi, čekaj da pokaže dolje da vide kako izgleda. Čekaj. Dobre, evo idemo, no, ajde, evo, aj. Aj, neću te ja što me nerviraš, joj. A trčim ja. Jesi ti to poručio, se zapalio. Frajer butala. Pa šta ću, pa dosta mi više, evo ovo. Ma ja ću tebi ruke i noge potrgat za ovo tvoje zatvaranje vrata pred mojim nosom. Dobre, i bolje ti. Vidiš kako sam ja prvi lopatom. Au, džubre. Ne diraj me. Laku noć, Tine! Laku noć, buras.
Džubre smrljivo. Jooohohoj. Ma šta radiš, sunce li ti tvoje maleno? Šta radiš ti, ne? Šta radim? Pa šta si se stisao tu u kut? Ajde radi! Ko se kupo makije, usi se. Šuti radi, džubre, nemoj, nemoj me nervirat. Ajde, dobro. Ti miša. Pure, zostao sam zbog tvojeg udaranja, sam ostao bez svog ormara, bravo. Armora. Jo, buraz, vidi, džes popeo, kriper, šta radiš ti, crni raš? Ma ništa, šuti. Uglavnom, jao, nešto se vidlo, ne smijem da to pokazat. Dobre, nema veze, to slobodno možete vidjeti. I ću vam pokazat, au, kriper, buraz. Bježi, bježi, tiš raznijet sve, molim te, Maxi, ja ću ga ubiti. Ma bježi, buraz, nije normalan. Buraz. Bravo. Ovo je bilo napeto. Uglavnom da vam pokažem kak izgleda iznutra ta automatska farma. Ako vas zanima kak funkcionira, točnije kak sam napravio to, pišite dolje u komentaru pa mogu na drugi kanal, tamo gdje ćemo Tinex i ja snimati, izbacit vam kak sam napravio ovu farmu. Uglavnom, otvorit ćemo ovo gore. E, ovdje vam je sva, ovdje vam je sav engineering KC-a, točno je tutorial s KC-om. Znači ovdje imamo hopere koje bi trebali hvatat sav taj wheat ili tu svu hranu i stavljati u ovaj chest. Također, ma tu je sve nešto povezano, ja ne znam ni di sam ni šta sam, znači, bož me sačuvaj. Uglavnom, jako teško je ovo bilo za napraviti, nemojte mi ništa pitat. Idemo van. Ovo sam morao ja graditi jer Tinex ima problema sa glavom. Njemu bi to bilo jako teško. Tako da sam ja to morao raditi. Joj, jako ti odavde jednu glavu razvalim. Hajde, gradi ti samo, budalo jedna. E, također i napravio sam ovdje stepenice za kore. Moram pazit kako gleda. Tako je. Znači ovdje za wheat. Ovdje ćemo wheat postavljati. Već smo mi napravili lift. Jesam, pokazao sam njim lift. A dosta tog smo napravili, Tinex je gradio na nečem svojem, to velim, to ćete vidjeti. Uglavnom, štitiri moji, primijetili smo jednu stvar, a to je da duha nema kao, nemam pojma, a se dešavaju neke čudne stvari. Dok smo gradili, svašta nešto nam se dešavalo, odjednom su pucali neki TNT-evi, tako nešto se desilo, nije to sad bilo konstanto, ali povremeno se neke stvari su se dešavale, da. Tako da ne znamo šta se dešava, da li je duh i dalje tu ili nije, nemamo pojma. Ali znamo da nam je ova crkva puno pomogla. Čak ste mi pisali da stavimo na vrhu crkve kao križ, ali... A ne znam, ne bi ja to stavljao. Realno ima već križ gore kao, nemam pojma, ovo je dobro. Crkva je super, kao što možete vidjeti, vidite ovo. Au, znači sve lijepo. Joža, šta radiš ovdje, budalo jedna, et. Međe da jedan izađu van, nemoj da te vidim. Jesi ostario, jesi, jesi, vidim ja to. Uglavnom Joža tu, inače. Ma ti nisi Joža. Aha, dobro. Okej, okej, onda ću napustiti, dobro je, nemoj me. Okej, okej, šnitri moje. E sad, imam jedan zadatak danas da napravim. A to je da ovaj, obsidijan srušim i da ga premijestim. Nether portal, zašto? Zato što ćemo Tinex i ja uskoro ići u Nether. Morat ćemo farmati tonu toga. Tin je bio farmo... Naformao se bio kvarca, bio neki dan. Znači čovjek poludio od kvarca. Tako da ćemo morati ići tamo u Nether. Morat ćemo naći one Nether stvari da možemo kraftati Nether pickaxe i... Sve to što ide sve u stolo, znate i sami. Šta je, budalo jedna, šuti, sad ću im pokazat, nemoj me nervirat. Imam ja stakao, sad ću ja njemu pokazat. Uglavnom ovo bi trebali sagraditi, ja mislim da bi tu trebalo isto ići knjige. A vidit ćemo, to ćemo isto fiksat. Ali ja sam se smislio, šnitri moj, da ovdje postavimo portal za Nether. Zato što, samo ne znam koliko, jer će nam biti dosta. Tine, koliko ide u visinu? Pa, 3. A staviš sebi kablestone da ti lakše postavi. Da, neću kabel, nego Nether, onaj blok. 1. Znači morat ćemo probušit. Čekaj, 3-3 ide, jel' tak? A ja, 2 dole, 3 desno, 3 lijevo. Da, da, dobre, onda dobro gradimo. Ja sam zaboravio već. Uzet ćemo ovo. Potrgat ćemo ovo gore. Tako. Ok, ovdje ćemo skočiti. Znači ovo ćemo isto tu potrgat. Nice.
Znači 3. Ok. E sad, ne znam, mislim dobro napravio. Valjda jest, da, pa to je to. Da, samo, opet i tak nek bude. A ja? Ne, sad sam zeznao ovo, moramo to potrgat. Ovo je dobro. Ovo isto uništit. Zatvorit ovo gore, tako. Ne znam zašto je i ovo otvore. Aha, ovo je prolaz, dobro. E sad, Tine, di nam je flint? Upaljač. Imate tamo. Ba dje ima tamo. Desni chest, od vrata kada biš. Jao, zapalio sam! Bura, zapalio gore lišće neko. Morate, Tin mora zapaliti. Evo ga, napravio sam nether portal, Tinex. Sad ćemo vidjet, idem ja vidjet samo kak izgleda i di će nas portat. Ajde vidimo. Aaaa, isti nether, onaj prvi koji smo napravili. Nice, eto te. Top. Znači, to je dobro. Okej. Da vidimo šta ima sve ovdje. A dobro, ništa, vratit ćemo se mi kući, nema tu se mi sad ubiti. Loveš, deru, guraš, šta je? Vraćaj se kući! Dobre, evo nas. Znači, ovo je portal tu. Okej. Dobro. Ovo ćemo tu morat neke stvari još dovest. Šta je ovo? Ovdje ćemo otići dolje, idemo Tinu pomoć. Ajde, vala, bio bi red, bura. Evo, sad ću ti ja doći pomoć, nemoj ti brinut. Sam da ja ostavim ove stvari u kući, a jer mi ne trebaju, pa da mi ne zauzimaju mjesta. Sad ću ja tebi, nemoj ti brinut. Sad ću ja to riješit, znači sam ću riješit farm, on će se, sad će gledat. Tu. Flint, to ćemo tu ostavit. A slučajno, da, pa da. I slučajno s ti rukom omaho. Kacija, što ti njega ne ubiješ sad? Pa evo sad ću ga ubiti, evo mrđ džubre, evo sample mi bacio. Vidjamo šta uradi, vidjamo me bacio. Evo šta radiš, šta radiš Tine? Dobre. Dobro. Tako. Evo ti, vidi kacija pomaže. Nemoj, molim te više. Štedme tvoj, ta stvar nemoj te više, slušam majke. U problemu smo. Što? Pa creeper. Pa gdje od Maxi se od njega umrijet će on? Pa neće umrijet, sad ću ga ja da uzmem ovaj gunpowder. E, trebalo bi actually napravit farmu gunpowdera. Napravit ćemo, buras, kaj ne problem. To znači da tu napravim. Jesi ti gore ošao? Ha, jesam. Čekaj, evo da stvari ostavim, samo malo. Lezi samo, budalo jedna. Lezi. Ajde. Sutra ujutro ima da radiš kod crnac, jel ti jasno? Aj, zelo ti! A ti ne! A te ne! Vidi! Vidi ga! A sad ću vidit? Ne! Nemo! Sad ću ti... Polomit ću ti... Jao, ti ne! Spavat ti sutra treba radit! Mrš ću, bre! I've been going out of my head. I've been waiting for someone to give me help.